Dogovor pregovaračkih timova Beograda i Prištine političari i građani na Kosovu tumače različito. Jedni smatraju da je to dobro za život svih, bez obzira na nacionalnost, dok drugi smatraju da se skoro ništa bitno neće promeniti. Sa Kosova se javio Budimir Ničić. Potpredsednik Skupštine Kosova Petar Miletić je pozdravio je prve rezultate razgovora Prištine i Beograda koji će, kako je kazao, pozitivno uticati na život svih građana Kosova. Miletić za Glas Amerike kaže da sada sledi najvažniji deo ovog procesa, a to je implementacija dogovorenog i ističe da je optimista po ovom pitanju. Nema razloga za sada da sumnjamo. Mi smo takođe tu, čini mi se da i naša uloga počinje onog trenutka kad to počne da se implementira, da na neki način budemo kontrolori toga svega, jer živimo ovde na terenu i susrećemo se konkretno sa rešenjima koja su dogovorena i moći ćemo da reagujemo ukoliko to nije ono što nam se govori u ovom trenutku da je dogovor. Vlada Kosova ocenila je da su sporazumi između Beograda i Prištine veoma važni i za Kosovo i za Srbiju i nazvala ih međudržavnim sporazumima. U saopštenju vlade se navodi da sporazumi omogućavaju bolji kvalitet života svih građana i približavanje Evropskoj uniji. I predsednik odbora Srpskog pokreta obnove na Kosovu, Ranđel Nojkić, takođe smatra da je dogovor koristan za sve građane Kosova. On se osvrnuo na jučerašnju izjavu šefice prištinskog tima za razgovore Edite Tahiri da je sporazumima dveju strana učinjen prvi korak Srbije ka priznavanju nezavisnosti Kosova. Na ovaj način se nikako ne priznaje nezavisnost Kosova i zapravo vrlo jasno, ne malo puta je rečeno od predstavnika relevantnih međunarodnih zajednica da niko ne zahteva da Beograd prizna Prištinu, odnosno Kosovo kao nezavisnu državu. S druge strane, građani srpske i albanske nacionalnosti u Prištini i Gračanici različito komentarišu dogovor Prištine i Beograda. Albanci misle da je to dobro za obe strane, dok Srbi smatraju da ništa nisu dobili ovim dogovorom. Mislimo da bude dobro za nas i za vas, pošto kako je bilo pre, možda da ide opet, da ide ljudi tamo, da dođe tamo. Dosta je bilo rat, šta ti treba rat? Treba svi da živimo zajedno. Čini mi se da za ovaj srpski narod koji živi ovde da nije rešeno nikakvo pitanje. Što se tiče tablica, KS tablice ili RKS, za nas je ovde sve jedno faktički, ali i sa KS tablicama mi ćemo biti obeleženi. Ako su mislili na to da ne budu u Srbiji obeleženi svojim vozilima, ja mislim da će tek tada biti obeleženi sa KS tablicama, jer ćemo samo mi Srbi imati onda KS tablice i koristiti ih na Kosovu. Dogovor je dobar početak. Želeo bi da nastave tako da sutra Srbija da priznaje realnost, nezavisnost Kosova, što je to dobrobit oba naroda. Ništa dobro za Srbe. Ništa, nema drugih komentara. Dogovor koji je bio nametnut od strane Evrope. Hteli, ne hteli, i Srbe i Kosovo morali su da se dogovore. Opozicione albanske partije na Kosovu kritikovale su prve sporazume Prištine i Beograda, a vlastima se najviše zamera što oni nisu potpisani, ne sadrže rokove, a ne podležu ni ratifikaciji u parlamentima, što znači da nisu međudržavni. I Skupština zajednica opština Kosova i Metohije smatra da dogovor Beograda i Prištine o priznavanju ličnih karti, vozačkih i saobraćajnih dozvola, kao i registarskih tablica, predstavlja najgori vid nacionalne izdaje, u kako je navedeno u saopštenju režiji Borisa Tadića. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.